Meni je moj dajđan Usret jednom kazao, sjećam se, bio sam dijete, Salčine, kaže, zapamti od sad za navijek, ne mere usran do potoka. I eto, i zamomčio sam se, i oženio, i djecu izrodio, i ostario, ali nikako mi iz glave ta njegova ne mere izaći. Ako iko na svijetu ima na koga se ta može odnositi, onda sam to ja. Čega sam se god latio u životu, ostao sam usranije gaća. Ja sad kontam, svak svog dajđu pamti po tome da mu je nekad jel šećerlame, jel bombone, jel klaher, jel šebesu donio. A ja svog pamtim samo po tome, ne mere, ne mere, ne mere do potoka. Šta ćeš? Nije to jedini belaj. Meni ništa drugo ljudi u životu nisu govorili, nego samo šuti, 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 šuti. Neću da šutim. Odem prije nekoliko godina u prezijeće, imal posla nema. Hoće li bit? Možda. Pa kada dođem, kaže on, dođi sutra. Dođem sutra, ima li posla? Nema. Hoće li biti? Možda. Pa kada dođem, kaže dođi sutra. E, ne dođem im ja sutra, nego dođem prekosutra, ima li posla? Nema, preko dobro je. Kaže on, bit će bolje. Hoće, kad meni nokat naraste, tamo će mi nikad nije rastu. Hoće, hoće. Dođem kući. Mislim se šta ću i kako ću. I odlučim. Njemačka. Ma idem i ja u tu Njemačku da vidim i ja tu Njemačku. Kažem ženi, ona poče plakat. Gdje ćeš, kaže, Boži čovječe, ubit će te. Ko će me ubit? Pa kaže oni. Koji oni? Pa kaže, oni, uvijek imaju oni i ovi. Ali mi nismo ni ovi ni oni, mi smo mi. Mi nikad niko nije dirao. Ne pitate, kaže, tamo jesi li mi, oni ili ovi. Spucat će ti kuglu u glavu pa ti sagledaj šta ćeš. Ma neće ženska glavu, hoće, neće. Kako ćeš, kaže, u Njemačku nemaš para ni za kartu, reku, zarađu. Pa što onda ideš u Njemačku kad moraš zarađu ovdje, pa mogu za kartu. Kako? Pa eno, Zeiru došao vagon Lubence, one Grčke, neki dan mi nudio da prodaje. Eto, prodavat ću Benz, mogu zrati za sebe i za tebe. Neću ja niđe. Pa nisam ni mislio te vodim, nego onako kažem ko. Mogla bi ti krenuti, a znam da nećeš. Šta je? Šta šutiš? Ha?
Otiću Zeiru, rekao sam ti, ujutru zorom, uzeću Lubencu i gotovo. Ja to tako pričam, a imam ženu, ćaća je jebo. Jel se nasekira? Ima nizak pritisak, odmah zaspi. Ja to govorim o Zeiru, reku, uzeću, prevuću, dozgu. Inako se zalaupo, kad se ona probudi, kaže, salčne, šta je, s kim to pričaš, ja da ne bio? Pa reku, s tobom, otkud kad je sa mnom, kad ja spavam, otkud ja znam, ti spavaš. Otkud ja znam, ti spavaš, šta je? Šta si blehnula, ha? Ibretiš se, jel de? Ibretiš se. Kada tebi dođem iz Njemačke, pa kad ti zaškripim s autom pod penđerima, pa kad ti uletim u kuću gore, pa se latim za džepove, pa izvadim kamaru maraka, pa kad kažem na ženo, evo, ne meri ni krava sa žvaka, ti onda ćeš se ti ibret, hoćeš, hoćeš. Pa kad ti kuću napravim ne jednu, ne dvije, u jednoj ćemo živa, bila, jesti, stanovat, a u drugoj ću otvorit zanatsku kovačku radnju. Na njoj će pisat velikim slovima, salčim džugum, zanatska kovačka radnja. I onda ćeš se ti bratit. Hoćeš, hoćeš. Ona ga opet zakovrnu, ko horoz. A meni san neće na oči. Nego onako gledam u plafon. Ugledao jednoga mrava, kako baza po onom plafonu, i gledam ga i mislim, gdje si krenuo? Gdje si krenuo? I jebem ti, ja gledam mrava. I ja vidim sebe na plafonu, ko mrav ja hodam. Znaš, ja to nikad nikom nisam pričao. Meni nekad dođe da sam ja neki hajvan mali i kako bazam, jel uz direkt, jel niza zid. I ja se probudim i kontam, ma nisam ja to. I nikad ja to nikad nisam rekao, a sad sam vidio sebe, ja mrav. I hodam po plafonu. I sve isto, a noge mi gore i ušima mažem dolje. I ode zabuče se neđe. I ja kontam da to nije dobro. Da to neće na dobro izaći. Čim sam ja bazo po plafonu s nogama gore, a s ušima dole, to na dobro neće izaći. Opet, ko malo i dremnu, pa se opet probudim. Gledam i kontam, gdje ja to idem. Završio sam zanat kod najboljeg majstora, Bentića. Najbolji majstor. Najbolja radnja, a nemam ni jedne minute radnog staža. Čitav život radne akcije. Čitav život za koga? Za narod. Za koga? Narod. Gdje ćeš, salčne? I zorom odem ja Zeru, dadne o meni vagon one grčke,
što je da izvineš koja je. Po cijeli dan sam ja viko, karmin boja, dušo moja, ma nema kad je razrežeš, ona pukne ko metak i svaka slatka ko imed. Ma do pola ja sam, za tri dana sam ja po kamare prodao, al narod, ma nema, naš je narod, jebujem ti pa to, jel nekom krene posao, odmah se svi late tog posla. Moglo je 100 godina proći, ni jedna se karpuza prodala u čarši ne bi, ali jesam ja počeo prodavati, svi su počeli prodavati karpuzu, stalo svima. Natezao sam se još 12 dana dok sam onu drugu kamaru sjebao i rekao sam nikad više, a rekao sam Zejru, Zejre, matere, naš, nemoj da ti pazar svaki dan daje. Što? Nemoj da ti polažem pazar svaki dan. Kad sve prodam, sve ću ti do dinara dat. Pusti me da ih ja brojim, da ih ja premećem preko ruka. A ne zna, ne zna niko ko kad je čovjek sirotinja, pa se prvi put dočepo kamare para, pa sam ja njih svako veče brojo, glava na glavu, znaš. Klas na klas, grb na grb. Sve sam ja to peglo, banka to tako ne bi uradila. Kad je kamara postala poveća, onda sam ženu načero da mi sašije kesu. Ja sam je svezao oko vrata. I što je veći pazar bio, sve je išao niže. Na kraju je to došlo do gaća. Ja sam to turu ugaće, znaš, zaspiš uveče, kad te barne, znaš, oma, znaš, kad ja to stavim dulje, kad me barne, ja se odmah probudim, jer ja da to gore, onda to more neko klepit. To je bilo tako. A ja sam brojio te pare i konto sve da su moje. Čovjek se varaka. To je, znaš, kad čovjek nema para, to je tako. I jednu noć ja tamo pazar odbrojio, zavezo unutra, a imam dva sina, Fudu i Salema. Onaj stariji mi nije hrđav. Ali svu platu poloče. Jedini radi u čitavoj familiji. Jednom sam ga ufatio. Ne mreš ga ufat. Ja na vrata, on kroz prozor. Ja kroz prozor, on na vrata. Jednom ja ga trznem na vrata, on na prozor. Gdje ćeš, ha? Što bolam, Fudo? A on mene gleda, izbečio oči. Da ga je neko pitao ko je pred njim, on ne bi znao. On bi mislio da je dajđinca pred njim. Svezo ga vidim, nikako ja njemu oko ne vidim. Zjence z glave nema. Samo drelji. I on bi sad nešto i rekao. Ali to nema. Ne mere izaći kad bi bagerom čupo iz njega. Izbečio se, šuti on, šutim ja, pa se tako sitina šutimo. On u kafanu, a ja u svoje muke. A onaj mlađi, Salem, ma bojim se i da mu kažem šta hoće me isprebijat. Svi su mu govorili, kaže, doće pameti kad vojsku isluži. Ali jest, brat se, prije iz vojske nek što je otišao u nju, blentav 100%, ulupljivo glavom oluke kada ga pušćaju u grad. Ama neće ni vojska, svašta riješila se ona bruke i belaja. Dođe iz vojske i zna šta mi kaže. I jesam mi kaže da izvineš zajebo. Sebe si ti, kazem ja njemu, sebe si ti. A znam što meni kaže? Znaš što meni kaže? Ne seri, kaže, stari, dosta si srao. Ama te rešina... Materešina sluša i smije se, samo se ti smiji, samo se ti smiji, doće on tebi glave, samo se ti smiji.
Ma dva sina. Fudu. I Salema. Onaj stariji. Nije hrljev. A i mlađi. Nije hrđev. Ja ne. Glavom oluke ga ga pušćaju u grad. Ama neće ni vojska, svašta riješila se ona bruke i belaja. Dođe iz vojske i zna šta mi kaže. Jesam mi kaže da izvineš za jebo. Sebe si ti, kazem ja njemu. Sebe si ti. A znam što meni kaže? Znaš što meni kaže? Ne seri, kaže, stari, dosta si srao. A materešina... Materešina sluša i smije se, samo se ti smiji, samo se ti smiji, doće on tebi glave, samo se ti smiji. Imam dva sina, Fudu i Salema. Onaj stariji nije hrljev, a i mlađi nije hrđev. Ja ne valjam. Jednu noć, ja taman odbrojao pazar, glava na glavu, izbjeglo lovu, strpo u kesu, kesa ugaće, ja kažem onom komši da mene pripazi, znaš, jer kad jedan spava, drugi pazi. A ja, kad hoću zaspat, ima neko broj ovce, neko, znaš, misli na nešto. Ja ni na što ne mislim, nego meni dođe, a pogotovo napolju kad spava, ko da mi krava dođe, dova i nako pravi u jedno uho, pa u drugo. I kad se to desi, isto ko da neko konac provlači kroz jedno i kroz drugo uho i počne me svrbit nos, znaš. Ja taman kad krenem rukom da se počešem, tad ja zaspim. I ja pamtim ko dijete, tako je bilo. Još samo pamtim da se nako zidu okrenem, a babo je rahmetli vaza krećio. On je krećio svaki šest, za koga je čovjek bilo dosadno. On je vaza krećio. I nako onaj miris kreća, znaš, i ona krava, konac, pa zasvrbi nos i meni je to tako bilo. Ja sam to i na karpuzve kad sam legao. I taman sam ja krenuo se počešem kad onaj viče, srčne, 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 to i kaže lopovi, kradu karpuzu, ja skočim za onu jednu sohu kad ko ćete bit. A onaj mlađi moj sin Salem poveo ne svoje lopove i krazu karpuz. Pa reko, zar od oca svoga, upatim ga, pa reko, zar od oca svoga kamara okolo tuđi, koliko ti Bog hoće, ti od mene kradeš, zar od oca svoga ne bilo te, da Bog da i tebe i mene ne bilo, nije on se otrgo i dreči, znaš šta mi kaže, nikad me kaže više viđat nećeš, ako me i viđaš, znaj da ti ta tvoja karpuza od glave na ramenima ostat neće. A ja njemu kažem, sikter, gade ne bilo te. Sikter, hajvanu jebo te, onaj ko te okoti tako da mi krv moju piješ, noste mi ga, noste mi ga sočiju, noste mi ga. Odnesoše ga, a on reči, otet, a ja se vratim, sjednem na onu karpuzu, a onako karpuza ko jaje izmače ispod mene. Pohrliše i one druge karpuze, po meni mar glavu ne izgubi. Pomože komšija. Složim ja one karpuze, sjednem, zapalim cigaru. I mislim se, a morda sam i ja kriv. Što su mi djeca vaka? Trepio mi se onaj prvi sin Fudo, ja nisam bio ni kod kuće. Pruga Brčko-Banović.
Došao sam kući, fudi mi godina dana. Gledam ja njega, gleda on mene. I žmirka, ko majmunče. Pitam ženu, čiji je? Kaže, tvoj. Ja se prebrojavam i prekontavam. Kako god brojim, fali mi 25 dana. A on i dalje gleda u me i žmirka. Već sam ja tada u njegovim očima vidio da će on vaza bliže bit šljivi nad mene. Džabe to se vidi na djetu. Boga ti samo pitaj koga je on povukao iz prošlosti. Čio je on bačvi bliže bio, mojoj sigurno nije. Al volim ga ko da i moj. Ne prođe malo, šamac Sarajevo, Salem. Onda su mi nama javljao koja korist od toga. Radilo se i dan i noć, samo da se završi. I svi su mi govorili, Salčine, ostani sa djecom, sa ženom, ostani. Ostani, Bulan. Ali nema, ljudi moji, kad ja čujem da je neđe neka akcija, u meni krv uzavrije ko grah kad ga staviš na fijaker špored. Sve mi govori, ostani, ostani, a ja razgulim na akciju. Ali nije bilo sretnijeg čovjeka od mene ko kad se završi akcija. Ja gledam navrce voza u vozovima. Iznemogli dobili bolnice i bolesni. Djeca dobili škole, potoci i rijeke dobili nove ćuprije. Pa će neće bi sretan. A šta sam ja dobio? Šta sam ja dobio? Dobio sam to da me svaka trobuza službenica odjebava od svakog šaltera. Dobio sam 28 udarničkih značaka koje mogu staviti sada. Dobio sam to da sada moram po stare dane landarat tuđi svijet. A 28 puta sam ja biko za koga, za narod, za koga, za koga sam. I kad mi najviše blane krv u glavu, meni dođe da ida. Rahmetli Nusreti kaže, Salčine, ne mere u sranu potoka, ama more dajđa, more, mora.